Posle petonedeljnih priprema radnički takmičenje u Prvoj ligi Srbije počinje gostovanjem u Kragujevcu. Igra sa ekipom Radnički 1923. Ono što smo radili ovih pet nedelja, nadam se da će biti dovoljno da ostavimo pozitivan utisak, pre svega tu mislim na odnos, pristup utakmici, zalaganje i ono što sam rekao igračima pre neki dan, to su neke stvari koje ne smiju biti upitne i koje moraju biti na maksimalnom nivou, sve posle i pre toga utakmica nosi mnogo stvari koje ne možemo da predvidimo ili možemo da ih predvidimo u nekoj manjoj meri, ali generalno nadam se da ćemo, ne nadam se, nego siguran sam da ćemo izaći najbolje što možemo, da će igrači prepoznati taj moment i važnost, ne ove utakmice, nego svake, i da oni igrači koji su bili prošle godine su negde kroz pripreme videli da je ovo mnogo ozbiljnije u odnosu na te utakmice koje smo odigrali, mnogo ozbiljnije takmičenje i da je potrebno mnogo više da bi se napravio pozitivan rezultat. Kapitan Belih Filip Tolić kaže da je atmosfera među igračima pozitivna, ali da je još rano govoriti o ambicijama. Mislimo da maksimalno spremni čekamo prvenstvo i za dva dana mislimo da prepuštamo ulogu favorita Kragujevcu, ali mislimo da imamo i mi šta da se pitamo tamo na njihovom terenu, tako da ne idemo sa belom zastavom. Pa ja ne bih pričao o ambicijama, mislim da je rano, mi idemo utakmicu po utakmicu, da ulazimo u svaku najbolje što možemo, pa ćemo videti kako to bude išlo, pa ćemo odrediti ambicije. Trener Radničkog Marko Vidojević kaže da ih očekuje utakmica sa jakim rivalom, ali da će fudbaleri Radničkog na teren izaći sa ciljem da daju svoj maksimum i pobede. Dodaje da zbog povreda nekih igrača tim nije u punom sastavu, ali da su među igračima Tolić i Spasić koji bi trebalo svojim kvalitetom da iznesu teret prve utakmice. Imamo i tu nekih zdravstvenih malih problema, nadam se da ćemo ih rešiti, tako da iskreno vam kažem, ni ja ne znam sastav u ovom momentu, ushodno tome da li će se jedan ili dva igrača oporaviti, da li će moći da pruže 100%, ali se zna neka grupa igrača otprilike koja će to da iznese i u ovom prvom kolu i u narednim kolima i nadamo se možda još neke novajlije koje će stići, to će biti to što se ovog dela prvenstva tiče. Utakmica u Kragujevcu igra se u subotu u 17:30.